izgovori, veze nema sa stvarnim stanjem stvari. Njima treba neki izgovor da raspišu izbore. Zato što u Beogradu izbore gube. Ako imamo samo beogradske izbore, vladajuća većina gubi izbore. Oni se nadaju da će loš rezultat u Beogradu amortizovati ukoliko paralelno imaju i parlamentarne izbore. I sad im treba izgovor kako, zbog čega na svake dve godine, praktično svake godine imamo neke izbore, i onda izmišljaju svašta. Znači, apsolutno ne bih uzimala za ozbiljno to što priča premijerka. To je sve u cilju nalaženja izgovora pred biračima da opet nakon godinu i po dve dana ponovo imamo vanredne parlamentarne izbore. Pa učestvuje. Pa mislim...